kome, ej. Pobit ću ih. Nemoj, nije bezbedno. Dođi. Dan 6. aprila 1941. godine dajemo jutarnje vesti. Dolazak doktora Mačeka, potpredsjednika vlade u Beograd, kao i njegova ranija držanja, bila su konstruktivna za državu, za saradnju i za kraj. To je moj brat i kukum crni. Šta ću kad je to sve što... Marko, dođite na kafu. Ne mogu u razeru, žurim. Kum mi je, umoran. Umoran sam, ko? Vodim se sutra na ručak kod ruskog cara.